Obratit će se ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić. Izvolite. Pozdrav, dobri ljudi. Evo, zajedno ćemo pogledati u delovima. Neću vam oduzimati previše vremena. Ovo traje nekih 25 minuta obraćanje ministra unutrašnjih poslova Bratislava Gašića, kao i saopštenje ministarstva unutrašnjih poslova. Oni su tu iznijeli, dakle, čitav slučaj, procedura, kako je teklo, dakle, od samog nestanka, navodnog, u početku kako se špekulisalo, dakle, po prijavi majke i na kraju kako se to završilo. Oni su priveli dva osumnjičena lica, dva počinioca, dva monstruma, dakle, mi ćemo ovo sada prokomentarisati šta je to, šta je sporno u određenim delovima. Nećemo gledati svih 25 minuta, verujem da imate prilike na YouTube platformi da pogledate, sigurno je neka od televizije ili produkcija okačila i na televiziji je kružio snimak. Postoje neke sporne stvari, u ostalom od samog početka slučaja postoji nešto što je sporno. Nemojte biti tako sigurni da ovo, dok se ovo događalo sve, dakle, da u Srbiji, regionu i u svetu nije bilo slučajeva nestanaka dece, svakoga dana na dnevnom nivou nestane mnogo dece, međutim, neko se time ne bavi, neko ne izveštava toliko o tome, neko ne govori toliko o tome, neko ne juri u potragu toliko za time, osim ako se nešto, jel tako, ispod žita ne valja. E sada, to je samo pretpostavka na osnovu svega viđenog i na osnovu onoga što ja sada vidim da se dešava. Telo još uvijek nije pronađeno, ja verujem da će se pronaći. Također verujem da ovo nije još jedna, da kažemo, afera radi marifetluka. Voleo bih da je tako, jer u suprotnom ovaj narod prosto više ne može, ja ne znam da li će moći više da trpi sve ovo što se dešava. Znate šta se dogodilo, žao mi je što sam, neću reći predvideo, ali sam na osnovu obimnih istraživanja došao do dve opcije koje su ostale, da je dete, nažalost, i sudbina male Danke, ili žrtva, ili je žrtva trgovine, ili je prodata, da kažemo, što ide u sklopu toga, i nadali smo se lepim vestima, da ćemo čuti bar da je živa i zdrava, ukoliko je tako, ja sam priželjkivao tu opciju. Međutim, naveo sam i lišenje života, dakle, što se ispostavilo tako zvanično, za sada koliko vidim, o tome se govori, ja sam izvestio o tome, naravno, ali telo još uvijek nije pronađeno. Sada ćemo pogledati šta je to sporno u samom slučaju i vi mi naravno pišite u komentarima da li vi, kako zapravo vidite čitav ovaj slučaj. Evo, ja ću pustiti da se ministar obrati i da saopšti ko su ta dva lica, pa ćemo nastaviti sa komentarima. Poštovani građani Republike Srbije, uvaženi predstavnici medija, danas je jako tužan dan za Republiku Srbiju. Nažalost, potraga za malom Dankom Ilić i pored svih uloženih napora u potragu, tragično je završena i zločin koji je na njom počinjen duboko je potresao celu Srbiju. Svoje lične ime i u ime svih pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova izražavam najdublje saučešće porodici male Danke. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova nakon desetodnevne opsežne akcije, detaljne provere svih tragova i informacija uhapsili su S.J. 1974. godište i DD 1974. godište. Ovo je veliki problem sada. Ja razumem da zbog, možda zbog nekog određenog zakona ne sme da se iznosi ime, prezime, identitet, ali kada su u pitanju ovakvi slučajevi, smatram da treba puno ime i prezime da se iznese u javnost. Takvi su se nekad za primer vešali na opačke. Ja sada ne prizivam niti pozivam da se bilo ko veša od počinioca za ovakva dela, ali bih voleo da se vrati smrtna kazna, znači za ovakva dela, jer nekad su i kada bi završili u zatvoru
počinioci ovakvih ili sličnih dela bili maltretirani, izloženi ruglu, u zatvorima, danas su zaštićeni kao beli medvedi. Danas ih čuvaju, danas su odvojeni, imaju posebne prostorije, posebne sobe, dakle posebnu negu i to je velika tuga i žalost. Nakon odslužene kazne šetaju se i prosto obilaze razna naselja, mesta, ulice, gde samo vrebaju priliku da ponove slično krivično delo. Znate i sami koliko povratnika u delima ima i da je to, da je pun zapravo zatvor takvih. Za ovakve stvari smatram da bi trebalo da se uvede drugačiji zakon, zakon koji bi zapravo abolirao ono što je već doneseno, dakle gde zakon kaže da javno ne smete iznositi puno ime i prezime ljudi koji su na taj način učinili to i to, kako navodno bi zaštitili njih. Nemate vi šta njih da štitite. Oni su to učinili, sada navodno oni prebacuju krivicu jedni na druge, ta dva učesnika, pitanje gde su njih našli, kako su oni priznali. Dakle, prebacuju krivicu jedni na drugi, navodno neće priznaju gde je telo. Jedan se vratio, pogledajte prethodni video obavezno, dakle gde sam iznao informaciju, šta se ne poklapa u samoj istrazi, i to ću i sada prokomentarisati u ovom videu. Dakle, jedan se vratio 28. marta, jedan od počinilaca odneo telo deteta na drugo mesto i neće kaže gde. Policija, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, službe imaju svoje metode kako nekome da iščupaju neku informaciju. Nemojte da se zavaravamo, to se radilo i nekad, to se radi i danas, možda je to javna tajna, možda se ne govori toliko o tome, ali ukoliko žele oni mogu da izvuku određene informacije. Vidjet ćemo šta će istraga pokazati, ali smatram da ovo inicijali DD, JD i kako god, dakle to nema nikakvog smisla, nema efekta, svaki potencijalni dan je, znači svaki dan je potencijalna mogućnost da se dogodi ovako ili slično nešto i onaj koji to počini zna da neće izneti njegovo puno ime i prezime, možda će uzak krug ljudi znati, oni koji su u naselju, a niko drugi neće znati ništa o tome i prosto takvi treba da se osude i da se osude od celokupnog društva. Evo da nastavimo dalje. Poslovno javno preduzeću, javno komunalno preduzeću Vodovod Bor, osumnjičene da su 26. marta automobilom udarili i ubili dvogodišnju Danku, a potom jedno telo bacili na deponiju. Obojica osumnjičenih zločin su priznali i detaljno opisali način na koji su ga počinili S, J i D, D. Je određeno zadržavanje do 48 časova po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Zaječaru zbog postojanja osnova sumnje da su kao saizvršioci počinili krivično delo teškog ubistva. Prema svim informacijama sa kojima raspolažemo, izneću vam retrospektivu celog događaja. Majka Ivana Ilić je sa decom u kući u Banjskom polju iz Bora došla u 13.10. Deca su bila u dvorištu, igrala se i ona ih u tim trenucima fotografisala. Poslednju sliku dece muža je poslala u 13.22. Sin joj je tražio vodu, koja je bila u kolima par metara udaljenim i dok je uzela vodu, shvatila je da Danke nema. U 13.41 je pozvala muža, koji je došao u 13.55, a odmah potom u 13.55. Samo trenutak. Majka prosleđuje fotografije mužu, odlazi po vodu u automobil, pre toga je kružila izjava da je menjala iskaze, da je navodno htjela da uđe u kuću, policija ustanovila da su vrata bila zaključana, ta kuća nije, da kažemo, moguće, nije moguće u njoj živeti, spavati, moguće je dnevno boraviti, ali pitanje kakvi su uslovi unutra i da li je voda čista uopšte i za piće. Oko same vikendice, odnosno te kuće, šta već dvorišta, je prepuno smeća, deponija i videli ste sami kako to izgleda i na šta liči. Dakle, prilikom odlaska do automobila da uzme flašicu sa vodom, koliko to vremena može oduzeti?
Ovde šta bih ja uradio ili šta bi uradio, možda neki od vas znaju Bracu, čuli ste za detektiva Bracu, eto da pomenem njega ovim putem pozdrav, zato što pratim njegove emisije i sviđa mi se njegov rad. Zapravo, kako je i on rekao, to sam dobro zapamtio, ovde treba ispitati da li je žena, odnosno majka, imala možda, ja ne osuđujem, ja ne optužujem, ja samo mišljenje iznosim na osnovu ovoga što je rečeno, što je ministar rekao, na osnovu onoga što je već preneto javno. Dakle, postavlja se pitanje da li je možda majka imala nekog ljubavnog partnera, da li se u automobilu ili kod automobila zadržala i razgovarala sa nekim ili šta je već, gde je izgubila toliku minutažu, po rečima kako kaže, zadržala se minut, za minut ne može dete puno da pređe. Policija, kako i ministar Gašić je rekao, ovde nema laži, nema prevare, on kaže da postoji tu jedna razlika gde se ne poklapa majka i ne poklapa se ministarstvo unutrašnjih poslova od 7 do 9 minuta. Dakle, razlike na koliko je majka ostavila decu. Dakle, uzeti flašicu vode iz automobila, pa neka je prošlo i 2 minuta, prosto ne smete nikako ostaviti, da li otac, da li majka, ne smete malo dete do 5 godina ostaviti samo. Znači, ne znam kako to da objasnim, oni su krhka bića, nije svaki mali pokret dok se ne razviju, svaki mali pokret može ih povrediti. Tako da, ovde se postavlja jedno pitanje, da li se nešto umeđu vremenu događalo, pa je majka duže ostavila decu i to dete je pošlo možda samo ili ga je neko uzeo, istraga će pokazati, ali evo da poslušamo dalje. 45, policiju koja je na licu mesta izašla u 13.59 i odmah krenula u potragu. A po prvi put, kao što znate, u ovom slučaju u 18.57 časova aktiviran je sistem za hitno obaveštavanje javnosti u slučaju nestanka maloletnog lica pronađen. I bolje da nije aktiviran taj sam sistem. Ranije sam nešto govorio o tome. Gospodin Igor Jurić je najviše forsirao to i Zapad je to podržao, neću da ulazim u te stvari, dakle, što se tiče njihovih ličnosti, poštujem svaku dušu, svakog čoveka, neka svako radi kako smatra da treba, ovaj gore sve vidi, meni je žao svih ljudi koji su na ovaj ili na onaj način oštećeni, ali sam sistem kao sistem nije ništa više pomogao nego što su mediji pripomogli. Mediji su doprineli tome da se to proširi na region i znate da je istraga otišla i u pravcu Austrije. Dakle, sam sistem pronađime je mnogo, mnogo kasnije, tek uveče, stigao i obavestio građane. Znači, za to vreme, u tom vremenskom intervalu, vi ste mogli da budete u Luksemburgu. Mislim, realno. I onaj snimak zabeležen u Beču je u 20 časova, a srpskoj policiji prosleđen tek u 3 odnoći. Ili ujutru, kako god, preko noći. Znači, to je 7 sati razlika. Sad, za 7 sati vi ste mogli 5 puta da napustite Austriju i da se vratite, da se šetate, mislim, da se vozite po Austriji. Znači, 5 puta ste mogli za 7 sati. Da, ono, dok stigne snimak, pa dok ga vi prosledite i tako dalje. Hvala Bogu, pa je Interpol i Europol učinio sve što treba, pronašao osobe sa snimka, majka je čak tražila zaštitu austrijske policije, između ostalog bila je ugrožena, dobijala je pretnje i dete neverovatno podsjeća na malu Danku Ilić. Ja bih voleo da ovo nije istina što su zvanično objavili da je dete nažalost lišeno života. Teško je kad god izgovorim takve stvari, ali prosto ja bih voleo da nije tako, ali vidite šta se govori, a javljaju se i dalje nelogičnosti od samog početka. Sam sistem kao sistem, činjenica što sam hteo da kažem, bolje da nije ni aktiviran, a i ništa specijalno ne doprinosi, jer znate u kakvom svetu živimo. Posebno kad zakasni. Šta želim da vam kažem? Vremenske odrednice, mi smo od izlaska
iz stana majke Ivane Ilić pratili forenzikom telefona njeno kretanje od Bora do Banjskog polja, pritom upoređujući sva moguća lica koje su tu istu trasu u istom vremenskom periodu zajedno sa njome prolazili. Proveravali i kada je nastala fotografija i tačnost trenutka kada je nastala fotografija, zato što su nam to bili bitni činioci za dobijanje informacija koliko je vremenski dete bilo van vidokruga majke. Također, sistem pronađi me. Sam način funkcionisanja tog sistema i davanje naloga je više puta objašnjen i zašto ne prijavi nestanak maloletnog lica, već moramo da dobijemo, zato što se dešava da tu decu, a mi smo prošle godine, čini mi se, imali preko 600 prijava nestanaka, nađu u narednih 10, 15, 20 sat vremena i zarad uznemirenja javnosti, on mora na zahtev načelnika policijske uprave da se desio nestanak maloletnog lica da bude i stavljen u funkciju. Da, eto, znači uvijek će sam sistem da se aktivira nakon nekoliko sati, a za to vrijeme vi već možete da pređete granicu. Tako da nikakav efekat se ne postiže, a reći ću vam jedan vrlo interesantan podatak. Ako imate svoju decu, a vaša deca imaju telefone i njima čak što više stižu ove poruke iz sistema Pronađi me Amber Alert, i šta ako dete pita šta je ovo i kako vi njemu to da objasnite? Treba dete vaspitavati, razgovarati sa detetom i ukazivati mu na neke stvari kako da se sklanja od nevolja, kako da prepozna opasnost, ali to se radi od ranog doba, dakle od prve do sedme godine se radi sa detetom kako su i Latini govorili, odnosno ovi jezuiti u Rimokatoličkoj crkvi, dakle papini jezuiti, znate da smo njih često provlačili kroz video klipove, dakle kako su govorili, dajte nam vašu decu po rođenju i bit će od prve do sedme godine, dakle i bit će naši za ceo život. I tako i jeste, oni svoje ljude školuju ne da idu u bitke, da se krše tamo, već posle ih puštaju po svetu, u krugu su određenih lidera u svetu, imaju kontrolu nad, da kažemo, drugim liderima i svi putevi vode u Rim, znate ko nameće ovakve sisteme vrednosti, ko ima želju da vlada čitavim svetom, i sama Evropska unija je projekat Vatikana, tako da ovo nije sada tema za to, ali vam govorim samo kako treba raditi sa detetom, učiti ga da prepozna opasnost, i sam sistem ne bira kome šalje poruke, već ide po automatizmu svima, i vi posle treba da se objašnjavate šta je to plus što je zakasnelo, i za to vreme može da se napusti, da se pređe granica, ništa specijalno ne postiže efekat, a da vidimo šta dalje kaže naš dragi ministar Gašić. U tom periodu, od 13.45 do 15.52, Danka je izašla iz dvorišta i kretala se asfaltom, što potvrđuju dva očevica. Majka je oko 13.50, tražeći dete, videla beli auto i muško lice koje stoje pored njega, za koje se kasnije tokom istrage ispostavila da je reč o vozilu Fiat Panda, kome su bili osumnjičeni SJ i DD. Prema iskazu jednog od... Znači, majka videla. ...sumničenih. Oni su bili na radnom zadatku u naselju Banjsko polje, gde su trebali da provjeri... ...stigli u 13.20. Kretanje vozila je zabeleženo na kameri ulici Radomira Putnika i uspostavljeno je da se sporednom ulicom kretalo u 13.35, a kasnije je zabeleženo da se kod kapije kuće zaustavilo u 13.50, što se poklapa sa vremenom nestanka male Danke. Vozilo u kome su bili SJ i DD je ispred kapije bilo 2,5 minuta, i prema izjavi osumnjičenih tu su stali zbog potreba za toalet, da bi potom, kada su krenuli, devojčicu udarili na nekih 30 do 40 metara od mesta zaustavljanja,
Automobilom je upravljao osumnjičeni DD, dok je SJ, koji je bio suvozač, izašao iz auta, otvorio vrata i telo devojčice, koja je bila bez svesti, prebacio zadnji deo vozila preko alata. Tokom vožnje dogovorili su se da telo deteta negde bace, a usput ih je u 13.57 časova zaustavio otac devojčice, koji je bio u automobilu, i pitao ih je da li su vidjeli devojčicu, na što su odgovorili negativno. Po izlasku iz Banjske... Znači, od 13.49 do 13.57, u tako kratkom vremenskom intervalu, imate i nestanak, situaciju i nestanka, i da je i otac stigao i da je pitao, i da je zapravo majka isto tražila svoje dete i prethodno videla beli auto. Možete li sada da povežete stvari? To je vremenski interval od 8 minuta. Znači, za tih 8 minuta se toliko toga izdešavalo. Ovde nešto očigledno, ali istraga će pokazati. Ovde nešto očigledno, toliko brzo se odigralo. Mi smo čak što više imali informaciju da je otac mnogo, mnogo kasnije stigao, ali evo da vidimo, znači ovde otac sreće počinioce, pita ih za svoje dete, verovatno je možda majka prosledila ocu poruku i rekla, to jest svom mužu, suprugu, i rekla da je dete nestalo. Verovatno u trenutku je prva misao to njoj bila i to je prvo rekla, po ovome što ja čujem od ministra Gašića, ili ja loše tumačim. Dakle, ona je upozorila, dakle, oca, otac je krenuo u potragu i sve se to odigrava u 8 minuta. Da čujemo dalje. Polja. U 14 časova zaputili su se starobanjskim putem i prilikom dolaska na deponiju, na kojoj su se zadržali minuti 49 sekundi, S je uzeo dete i bacio ga na bedem, da kome je bila gomila smeća, dok je DD za to vreme bio pored auta, pazeći da neko ne naiđe. Nakon toga su se vratili u firmu, ostavili vozilo. U monstruoznosti hladnokrvnosti ubica devojčice svedoči i činjenica da je SJ po pozivu direktora istog dana otišao u Banjsko polje da traži devojčicu, svestan da ju je hladnokrvno usmrtio. Sve ove vremenske odrednice koje sam pročitao, mi smo tog dana sa privatnih kuća skinuli na deset lokacija kamere. Jednu smo čekali jer je vlasnik u Americi da dođemo do ključa i kuće pazitelja da bi mogli sa nje, koja nam je na kraju i najviše pomogla, da dođemo i vidimo kretanje. Sva njihovo kretanje, pošto se radi o službenom vozilu vodovoda Bor, ima GPS i zabeleženo je svo njihovo kretanje. Tog dana na teritoriju Banjskog polja... I kako vi da verujete sutra kad vidite, mislim, ima poštenih ljudi, radnika, ali ovo su monstrumi. Kako vi da verujete ko sutra vozi vodovod i kanalizaciju ili ovo održavanje javno-komunalno, dakle, ili ko sutra vozi službena kola policije. Vi možda među policijom imate ovakve slučajeve koji pitanje kad će da im pukne žica u glavi da počine nešto slično ili daleko bilo, ne znam, znači ne želim da razmišljam uopšte o tome, ali vidim da sve ide ka tome da ovaj svet zaista srlja u jednu veliku propast. Kome vi da verujete sutra i da pustite vaše dete u dvorište da se igra, a sutra da, ne znam, dođe neko na banderu, se penje, popravlja nešto ili menja neki šaht, a pustite vaše dete i sutra vidite takav službeni auto, vi nemate više poverenja ni u sistem, ni u državu, ni u bilo šta. Svaka čast, ja kažem, svaka čast Ministarstvu unutrašnjih poslova i ministrima i svima, ako je ovo sve ovako i ako su oni sve dali od sebe, a znam da jesu sve dali od sebe i potraga je danonoćno trajala i zaista poštovanje za to, ali ne bih voleo da se ispostavi da je ovo samo jedna od afera koja prikriva određene marifetluke, a znamo da smo ih imali. Imali smo i slučaj u Ribnikaru, imali smo mnoge, mnoge slučajeve koji su zaista, evo sad smo već zaboravili, ja se bojim da ćemo i ovo da zaboravimo i da će se u buduće dešavati još neke stvari koje će služiti za prosto, znate već sami, ono ispod žita da može da se provalja svašta nešto.
Ne bih voleo da je tako, ali mnogi su već počeli da špekulišu povodom toga i dok se baca akcenat na sve ovo, prethodno smo imali slučaj Ane Mihaljice, dok se baca akcenat na ovo, znajte, imajte u vidu da svakoga dana nestane, kako sam i pominjao, dakle, nestane mnogo, mnogo dece, ne samo kod nas, već u regionu, u svetu uopšte, i niko konkretno ne baca akcenat na te slučajeve i da sprečava takve slučajeve. Pravimo lažne heroje, nameću se lažni heroji, dok, znači, ovakvih slučajeva ima i ko zna koliko ovakvih slučajeva se desilo tokom ovog dok smo se bavili. Je ušlo u vremenskom intervalu koji je nama bio interesantan, ušlo je 17 vozila. Od tih 17 vozila samo su dva izašla van teritorije Banjskog polja. Do dolaska policije, postavljanja punktova i zaprečavanja svih tih putnih pravaca ka Banjskom polju. Zašto je to bitno? Bitno je zato što, gledajući kretanje njihovo, vrlo nam je bilo simptomatično da 150 metara od mesta gde su se zaustavili u dvorištu porodice Ilić, to jest... Dobro, ajde, dok smisli šta će da kaže, bolje, mislim, ne dok smisli šta će da kaže, nego trebali su lepo da napišu izveštaj na papiru i da preskočit ćemo ove delove, pustit ću ono što je ključno. To je ovde GPS iz njihovog automobila i ova plava crta koju vidite. Evo sad on ovde govori i tu će biti onaj deo koji baš je, da kažemo, onako sumnjiv i koji gde se javlja nelogičnost. Je njihovo kretanje, dolazak, okretanje u dvorištu i vraćanje nazad. Sam uređaj prikazuje brzinu. Oni su se kretali 20 km na sat. Dete za koje smo prvo imali informaciju da se nalazi ovde na ovoj raskrsnici gore, vi novinari ste bili otprilike ovde, u ovoj kući, ispod ove nastrešnice. 10 dana ste bili tu. Prvi svedok komšinice je videla ovde. Nažalost, nije gledala na sat. Dete je tim putem krenulo dole. Ovo je njihova kuća. Oni su se ovde okrenuli. Prilike se događa, sam događa da si ovde, da je dete izašlo po našim pretpostavkama iz ovog šipražja ovde. Po pretpostavkama, znači ovo je po pretpostavkama. Znači, kada ja ili neko drugi iznese određenu pretpostavku i to se na kraju ispostavi kao tačno, to nema veze. Ali ako se slučajno ne ispostavi kao tačno, tu, ne daj Bože da vam kažem kakvi komentara ima, kakvi se komentari javljaju, a sve botovi, sve plaćenici, sami ste ih provalili, verovatno, pretpostavljam, ne samo ovde, nego i na drugim kanalima, mnogi imaju problema s takvim manijacima, mada ne treba oni da nas dotiču, ali hoću da vam kažem, dakle, ne možete vi narodu danas ugoditi. Konkretno u ovom slučaju, ministar Gašić pokazuje da je dete prešlo dužinu puta od nekih, ajde da kažemo, između 100 i 200 metara. Imali smo ovde i očevice koji su skretali ovde desno na ovom putu, dakle, iz ovog pravca na ovom, ka ovom, i kako su skretali, tako su u pravcu videli dete okrenuto leđima. Sada će verovatno to i prikazati. Na nekih, i to pokazuje i mesto stajanja. Takođe, imamo još dvoje svedoka, majku i sina, koji su ovom ulicom otišli ovamo i videli su dete pre dolaska pande, videli su dete da ide leđima okrenuto na gore. I tačno vreme nam se uklopilo sa time kad pogledamo sa kamerom. Tako da je otprilike dete išlo ovim putem izgubljeno. E sad, to je, da li je to 7 ili 9 minuta gde se mi otprilike sporimo kada se to tačno desilo, ali... Eto, znači 7 ili 9 minuta, kako sam i rekao i kako sam govorio, nešto se tu ne uklapa. Znači, govori se samo da je otišla po vodu, donela detetu vodu i nema deteta. Za tih 7, 8, 9 minuta, koliko sam ja u početku pominjao, kad smo pomenuli da je javljeno i ocu, da je i otac krenuo u potragu, da je i sreo ove koji su uzeli dete, a oni negirali, da, odnosno rekli da nisu vidjeli malu devojčicu. Dakle, za tih 7-8 minuta se svašta odigralo, a ovamo se spore za 7-8 minuta,
šta se dešavalo. I da zapravo ovdje nešto očigledno nije kako treba, ali evo dalje šta ne odgovara. Nepunih dva minuta posle tog događaja nailazi otac, sreće ih na ovom delu ovdje staju i pita ih da li su vidjeli devojčicu, oni negiraju to i nastavljaju dalje, a otac nastavlja potragu sa svojim kolegama sa kojima je došao. Da, izvinite. Što se tiče tela, znate da mi smo ovu dvojicu osumnjičenih doveli i prvi dan, to jest drugi dan. Da, oni su njih doveli i da vidimo šta, kako oni hoće da priznaju sve, pa neće priznaju sve, ali samo su ih doveli umjesto da lepo, mislim, znate vi njihove metode, mogu oni ako hoće da ispitaju vrlo efikasno to po kratkom postupku, posebno kada su osjetljive ovako situacije. I dan i poligrafski izvršili ispitivanje. Izvršila se, to je vozač automobila je tog dana imao zakasnelu reakciju na poligrafsko ispitivanje. Znači, imao je reakciju, ali je bila zakasnela. A suvozač je imao reakciju na poligrafsko ispitivanje. Kako sam vam i preneo u prethodnom videu, vrlo je kratak, pogledajte taj video, tu imate onako odvojen deo šta je to što najviše ne štima u celoj priči. A taj termin, znači ne, dete se prijavljuje kao nestalo 26. marta, dva dana nakon toga se obustavlja potraga, a 28. marta onda jedan od počinioca dolazi, uzima dete sa deponije, odvodi ga na drugo mesto, po rečima ministra Gašića, dakle ja sada citiram, ali ministar Gašić ne pominje da je toga dana, tih dana zapravo tada obustavljena potraga, pa posle nakon tog, da kažemo, famoznog 28. se nastavlja, onda se preore sve, onda se čisti deponija, znate kada se sve cepa i preore, onda se unište svi tragovi, a koji tragovi, to samo možemo da naslutimo. Kako kažeš, ovi samo mogu da nagađam i da sanjam. Istog dana su oduzeta sva tri automobila, znači njihova dva privata automobila i službeni automobil iz kojega su naši forenzičari uzeli sve ono što im je bilo potrebno da bi mogli da urade ispitivanje. Od tablica, sa branika, iznutra, sa mašina, svi koji su imali, morate da shvatite da taj automobil bio pun alata, rezervnih delova i tako dalje. Njih dvojica u ovom trenutku su nas odveli na mesto do deponije da nam pokažu gde su izbacili telo. Ali mi imamo saznanja... Pazite sad ovo. Da se jedan njih dvojice vratio u jednom vremenskom intervalu 28. i to sad želimo da ustanovimo, i da je prebacio telo na drugu lokaciju. Ne možemo da im verujemo zato što jedan na drugog prebacuju. Dobro, ne možemo da im verujemo zato što jedan na drugog prebacuju krivicu, ali zašto se ne spomene i to da je u tom periodu obustavljena i potraga? Prebacuju krivicu. A zato pustimo našim inspektorima da, i naravno tužilaštvo, da dođu do tačne slike šta se tu dogodilo. Ajde da pustimo, evo, puštamo, i ja bih voleo da se sazna šta se tačno dogodilo. Nadam se da će se istina saznati. Ja verujem da, voleo bih da hoće, ali verujem da ovo koliko se zamrsilo, samo Bog sam može da razmrsi ukoliko se smiluje. Zaista ovdje je najviše cenu platilo malo dete i deca plaćaju cenu i vidimo da sve više žrtava ima ovakvih monstruma poput ova dva čoveka i poput malčanskog berberina i poput mnogih drugih. Dakle, imali ste mnogo situacija gdje se kasnije brzo zaborave i opet nešto novo i iznova novo, i to se, ne znam kako bih objasnio sve ovo, ali eto, ako vi imate neki komentar, meni je ovdje sve suvišno, mislim sve mi je generalno kristalno jasno, ali ovo samo Bog može da razmrsi i da nam otvori oči, da nam prikaže pravu istinu, onako kao na ekranima, ono što se zapravo stvarno desilo, jer ovo nema smisla da
pored sve tehnologije, pored toliko uključenih, da kažemo, jedinica, helikoptera, dronova, svega, znači što imamo, čime se hvalimo, a mi ne možemo da rasvetlimo nešto osim, kažem, ako je pozadina dublja, ako ide do političkog projekta. Znači ovo će verovatno nekima zasmetati što sam izgovorio, ali ako ovo ide mnogo dublje, onda... Ali naravno nećemo da propustimo sve što čujemo. Mi smo na toj lokaciji deponije već dva puta bili. Kako se smeška kad izgovore, kaže mi smo dva puta bili. Kako se simpatično... Ali naravno nećemo da propustimo sve... A kad treba da se da objašnjenje, kad treba da se objasni nešto, to isto kao Mitrović. Pravi ove dronove i pokazuje tamo, doveo verovatno neke migrante, stavio im ono belo na glavu i kao oni glume neke albubekire iz Egipta i oni kao otkupljuju te dronove, a verovatno možda i otkupljuju, ko zna. U svakom slučaju on pravi dronove i kaže to su vojni dronovi, mogu da nose granate, pokazuje predsjedniku. Predsjedniče, vidite, ovo su dronovi, oni mogu da nose granate, mogu da samo lete, kaže, i puste, i kaže, padne. Čekaj bre, gde padne? Na čiju glavu da padne? Pa koliko je vredno dete ovde i čovek ovde, toliko je vredan čovek i u svetu, bilo gde se nalazi. Nisu jadni ljudi krivi što se ratuje, to ovi gore na vrhu, oni su svi pod istim kišobranom. Svi za istog gazdu rade, iz istog centra se komanduje sve, sve je teledirigovano. Sećate se samo Miloševića i Tuđmana, piju viski dok narod jedan drugom vadi oči. I kaže, on mrtav ladan, na nacionalnoj frekvenciji, kaže, to samo leti, znate, nosi granate, kaže, on pusti i to padne. Što ne padne tebi tamo, razumeš, što da padne meni, što da padne bilo kom je drugom. Strašno. Tako i ovde. Što čujemo. Mi smo na toj lokaciji deponije već dva puta bili. I ovo nam kazuje zašto dete, naši vatrogasci, spasioci i naši pripadnici nisu našli, da je verovatno u tom vremenskom intervalu prebačeno na drugu lokaciju. Izvolite sledeće pitanje. Evo, znači... I ovo nam kazuje... Pazi. I on potvrđuje, bukvalno potvrđuje situaciju za taj vremenski interval, prekid obustave potrage. Kazuje zašto dete, naši vatrogasci, spasioci i naši pripadnici nisu našli, da je verovatno u tom vremenskom intervalu prebačeno na drugu lokaciju. Pitanje je zbog čega je predsednik Srbije Aleksandar Vučić objavio informaciju o tome da je o rezultatima istrage, a zbog čega to nisu učinili pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova? Da vam odgovorim prvo na to drugo. Da ne slušamo sad ovo, vi pogledajte ukoliko budete želeli, pripisivanje poena, on će da objasni, naravno, gospodin Bratislav Gašić će objasniti kako su se oni zadesili zajedno u sali, kako su ujutru krenuli da govore kako će teći istraga i navodno zadesili se tu, stigla informacija i ajde, ko će, predsjednik Vučić. Ja ne tvrdim, ja samo mislim svojom glavom, pozivam i vas da razmišljate izvan kutije, da otvorite četvore oči, jer ovo što se događa nije ni malo dobro. Ja bih voleo da se ovaj slučaj što pre reši, da saznamo šta je prava istina. Hvala vam ako ste ostali do samog kraja ovog videa. Želeo sam eto da prokomentarišem malo ovo slobodnije. Da li vi mislite da ovde ima nečeg što se javlja kao nelogično ili nešto što ukazuje na ono što bi mogla da bude istina? Pišite u komentarima, podelite ovaj video ukoliko je to želite, zapratite kanal i naravno hvala vam na pažnji, hvala vam od sveg srca na podršci, hvala što ste 90 i više posto vas koji pratite ovaj kanal, zaista pozitivna zajednica i želim da gradimo to i na zdravom temelju. Jeste da su teme loše, da li afere, da li, da kažemo, stvarni događaji, vidjet ćemo, vreme će pokazati, ali takva su vremena, u takvim vremenima živimo, sve ukazuje i na poslednja vremena, ne treba niko da se boji. Znaš kako kažu, sad ja kažem znaš, ne persiram nikome, nego obraćam se svima vama ujedno i pojedinačno, kažu radi pošteno i ne boj se. Tako da ono što je na savesti,
svako odgovara za što kaže za svoje postupke, ali ono što je na savesti i kako bi bila mirna savest, treba osloboditi to, treba se boriti za istinu, makoliko bolna bila, kako i opis kanala glasi, dakle uvijek treba čvrsto stajati iza svog stava. Pozivam i vas, tako isto razmišljajte izvan kutije svojom glavom i eto, toliko, a mi se vidimo u narednom videu. Veliki pozdrav!